Moj novi gost je Miloš Janičić. Miloše, čestitke na pobjedi i kakvi su prvi utisci? Šta ništa sad kažem, mrtav sam, vidjet ćemo, zadovoljan sam. Bitno je samo da nisam odustao, jer dolazilo mi je da odustanem. Bilo je mnogo teško, ali vidjet ćemo poslije kakav je meč, sad ništa ne znam. Kako bi iskreno ocenio onu prvu rundu, ono je nešto, ja u životu nisam vidio, iskreno. Opet ti kažem, ne znam šta je bilo, ja gledam samo čovjeka koji ide na mene, koji se bori sa mnom i gledam svaka čast momku, niko nije oko sta sa mnom da se bori na sredini, niko za ovih 20 nešto mečeva, tako da svaka mu čast nema što. Se očekivao manje ili više od njega u ovoj borbi? Očekivao sam manje, jer znam koliko sam dobar i nokautirao sam na treninzima mnogo ozbiljne borci iz velikih organizacija, očekivao sam mnogo lakše da ovo bude i da dokažem svima koji sam na nivou, ali svaka mu čast. Koliko ti znači ova pobjeda? Znači mi najviše, nema šta. Tek ću da shvatim brzo za koji dan koliko mi znači. Malo pre si rekao da si ti najbolji borac. Pound for pound, 18-3, 18 završnica. Poštujte to i moje pobjede u oktagonu i velikim organizacijama. Nemojte mislite da ja sam drugi nivo za sve ovo, da znate. Nemojte me pocijeniti, više me stavite s underdog i kvota 3, to je sramota. Komentar na publiku, dvorana je bila na tvojoj strani. Sve najbolje, to je to. Jesi očekivao da će toliko... Pa vremenom sam vidio da će biti tako, vremenom.